mačika ima pravo da je rosla, boja ne stoji dobro. I što je jediš? Ja je jedem, ja nisam mislio sam ko... Da znaš, mati, nije baš ni tako. Meni svaka boja dobro stoji. Vidiš, Ana, ali ti uvijek moraš da se mešaš u ono što ti razumeš, samo da bi jedila moju lepu miciku. Nisam li vam 100 puta kala? Mene zovete Micikom. Saveta! Evo me, draga malčik. Draga Saveta, ja sam tebe zvala, znaš da mi pričamo što god pametnome. Naprimjer, da ti kažem ko će sve danas k nama doći. Ili možda već i znaš? Ne znam. E pa pošto ja znam, a da bi i ti znala, kazat ću ti pa ćeš znati da će prvo doći porodica Dimićeva. I to gospođa mati i gospođica kći. Užasan pad. Ne znam. Ali ja znam, a da bi i ti znala, kazat ću ti pa ćeš znati da je gospođica Milica zaljubljena u gospodina Štanciku. Pa to ne bi bio rođo par ljudi. Može biti, draga Saveta. Gospodine Tošice! Pa eto, ja bi predložio da igramo malo žmure. Jeste čuli za Julinu šćer? Kažu da je baš za nogu u joker, a sad sirota na Iliđu ide kako se. Samo ljudi lagati ne stide. Ko da niko ne zna da je pre 3 dana na Iliđu očeo Aca iz Gložana. Advokat! Naš Aca, Boga, mati! Ne prima se, gospodine Tošice, znate to veze žmure, vi biste bili u velikom dobitku, pošto nevezanim očima tumarate po mraku. Ali ste vi vrag, gospođice Malčika. Ti kažem, ženo, da su te proklete večernje zabave velik trošak. Bile one trošak ili ne bile trošak, to je sad svejedno. Što mora biti, mora. Bome. Bome. A zašto da mora biti? Pa šti da mi budemo gori od drugih. Od drugih? Da. Od drugih imam samo trošak. Uvijek se moramo po drugima da ravnamo. Pa kad ćemo jedarat po našoj volji živiti? Hoćeš ti da se mi otuđimo od celog sveta? A šta ja imam od tog cijelog sveta? Samo trošak. Ej! Naopako! Ej! Naopako! Eto ti, meni ne valja. Kad se ja zaljubim, a ceo svet mora da se zaljubi. Kuda se ja zagledam, a ceo svet mora da se zagleda. Ono što bi ja teo, a ceo svet bi teo. Da zar to nije jed? O, malčika, u grob ćeš me oterati. Gospodine Tošice, a jeste vi njih možda uočili? Sasvim dobro. Eto da reći, čuo sam i sasvim dobro. One, jel te eto tako, jadnikova, kako su eto zlosretne u ljubavi, jer eto oni koje one ljube, da ti uopšte ni nehaju za njih. Onda? E pa... Onda... E pa onda eto tako, kaže gospođica Milica.